ne može da suđe savcem. Može na dlanom udaći nešto. Dragi sugrađani, dođite danas od 10 sati ispred Sava centra da pozdravite mafiju koja čereči našu majku Srbiju. Ovi mladi momci ovde rade svoj posao pošteno, njima ništa ne zameramo, njih su stavili tu da stoje i da obezbeđuju Sava centar kao neki štićeni objekat, a znamo koga obezbeđuju. I nemojte reći da bi trebalo da svuku uniforme, ne bi trebalo da svuku uniforme, jer ukoliko oni svuku uniforme, Hulja Čipuljička u njihove uniforme obući će svoje batinaše, mafijaše, robijaše, amnestirane, silovatelje, ubice koje je smestio u majmunarijum u Pionirskom parku. Znači, ukoliko ova deca i njihove kolege svuku uniforme, desit će se isto ono što se desilo na severu Kosova i Metohije, kada je Hulja Čipuljička naredila Srbima da napuste institucije i naredila srpskoj policiji da razduže uniforme i oružje. Znamo ko ih je obukao. Znači, dođite danas da pozdravite one koji rasprodaju našu zemlju, našu imovinu, rasprodaju ono što mi imamo. Znači, danas ovde od 10 sati ja, nažalost, ne mogu doći, žao mi je, ne mogu baš biti svuda na svakom mestu, ali vidite koje je to obezbeđenje. Dola da pokažemo, da dođete da kažemo šta mislimo o čerečenju naše majke Srbije. Ovi mladi momci, svi tako, ne znam šta da kažem, ne znam. Znači, danas kod Sava centra da dođete, vi koji možete, i da kažete šta mislimo o Expu. Evo, tu su pripadnici, evo vidite, oni odakle su oni došli. Pomaže Bog. Pomaže Bog. Pomaže Bog, dobri ljudi. Bog ti pomogu. Šta radite ovde? Radimo svoj posao. Radite svoj posao, pa nije vaš posao da obezbeđujete ovu ološ belosvetsku koja dolazi da nam čereči našu majku Srbiju. Imate vi važniji posao. Trebate ovu Hulju Čipuljičku da smestite tamo gde mu je mesto i da branimo naš narod na našem Kosovu i Metohiji. Vi znate da je Hulja Čipuljička izdala sve. Znate da je prepustila naš srpski narod, vi to najbolje znate. I šta sad radite ovde? Zašto se krijete? Da se dogovorimo svi zajedno pa da odbranimo našu zemlju Srbiju, naše Kosovo i Metohiju, ne da se krijete tako.
Evo, oni se kriju. Šta ima tu? Odakle su došli? Gde su naši policajci odavde iz Beograda, ima ih dovoljno. Znači, ovo je obezbeđenje za one koji dolaze danas. Evo vidite, evo i ovde. Kao da je eno i tamo policajac, kao da je neko opsadno stanje. Kao da dolaze neki mnogo važni ljudi. Dolaze neki belosvetski ološi. Ima ih i u civilu. Ko može, bilo bi dobro da dođe danas ovde da pokažemo belosvetskim ološima šta mislimo o Expo. Evo tu se stižu. Žao mi je što ne mogu da ostanem i da snimim, ali imam i ja svojih obaveza, eto toliko.